Ovo su utakmice koje je fudbalski klub Radnički odigrao u prošloj, znači sezoni još nije završio. Znači to su 3, 6, 7. Imamo dve na domaćem terenu protiv Radana i Dinama Vranja. Tu su nerešeno. Imamo Sinđelić u gostima, Ozren, Koponik, Brus, Dinamo Vranje gosti i Timočanin. Ta famozna utakmica, taj famozni Timočanin koji sledeće sezone igra Ligu šampiona, koji ima ne znam koliko budžet i sve to. Mi smo, gospodo, na ovim utakmicama izgubili 15 bodova. Razlika između nas i Dinamo Vranje je 9. Znači mi, da je ovo odrađeno od strane uprave kako treba, Radnički iz Pirota bi bio prvi sa 6 bodova razlike ispred Dinamo Vranje. Uprava završava stvari koje trebaju se završavaju i koje nisu. Da su oni pomogli 5% kroz lobiranje gde treba, mi bi bili prvi. Igrački kadar imamo, momci su se borili. Mi smo Dinamo Vranje imali tamo. Timok i Trstenik su jači ekipa od njih. Znači, nikakvo opravdanje što se tiče uprave ne postoji. Timočanin i ta famozna utakmica. Gde kaže za kafanu? Da. Ko može, znači, ovamo ima, postoje neke priče da je utakmica bila završena nedelju dana pre nego da je krenula u nedelju, da su neki ljudi sedeli sa čelnicima Timočanina iz Knjaževca, što može, znači, tajna večera i te stvari da se dešavaju, nebitno.